osjećaš da bi mogao i da želiš novu priliku? Želim, ono, da. Kao što sam rekao, opet, ono, volim taj izazov i ovaj borac mi je sad što radim s njim idealan neki ispit pred, opet, ako se prođe kako treba, kažem, pred ovog De Frisa. Idealan slični stilovi, ali opet za level ono loši. Mm-hmm. Tako da će to biti isto dobar ispit. A De Fris, iskreno, osim mene tamo u KSE-u, ja imam smo tu ono, najveća, ja mislim, konkurencija. On je opet jedan nivo iznad mene, ali opet ja sam opet dva nivo iznad drugih boraca. I onda ja sad vijamo se tu, nekako smo u među prostoru, nema ni ono ni logike sad odmah da radimo, a opet niti on ima s kim, sad ne znam s kim će raditi, jedva čekam da vidim vikend, da vidim koga su mu našli sad da proti koga se bori. Tako da smo ono, ja i on tu, pa ćemo da vidimo u budućnosti, vjerojatno ćemo se, ako bude sve kako treba, sresti opet, pa ono, daću sve o sve. Gle, on je počistio sve tamo. Znači, počistio je sve dva puta u tripu. Njemu ja iskreno sad jedino Alistara da mu daju, ima ja smisla, ali to se nešto šuška, ne znam. Ali, ne znam stvarno koga bi mogli da mu dovedu. Da. I to najbolje mi je što dovedu ono nekakvog brutalnog mog, evo sad ću ga ono, baš ga kako kažu, skinu s kurica. Ono, svi su uzdali u Prasela, kao vrhunska jiu-jitsa, sve to. Ovaj ga je zgužao za 3-4 minuta. Baš ga je zgužao, dobro kažeš. Ti si kad pogledamo sve zajedno, ja sam ono čak i pet najbolje izdržao. Ja sam primao, ja sam trpeo, ono, pet rundi je bio čovjek ono, na meni 20 kila teži. I opet nije uspio da me završi. Prošao mi je kroz sve pozicije koje postoje u MMA-u. Od garda, mounta, sajda, polugarda, svim pozicijama na leđima. Eto, nekako sam to ono, preživljavao iskreno, ali mislim da ono, znaš šta mi je malo žao? Dugi još ima vremena za popravu. Ne, ja mislim da će do tog meča sigurno doći. Mislim, to je logično za KSV. Ti si tamo stekao nevjerojatnu popularnost. Ja vidim vide tvoje i highlighte, koliko su gledani, koliko to ljudi. Ljudi vole baš tamo teškaše poput tebe. Ono što mi je malo žao je, kao da je KSV, pričat ću i s Forgijem, sad ću da priključujem se Forgi, neko kao da je KSV izgubio momentum na Balkanu. Nekako ono, prije jedno 3-4 godine su onak, Balkan je bio baš jedan od ciljeva, ono, bio si, ono, ti si došao tek, ali ja bio i Soldić, da. I Pejić, i Račić je bio prvak, i ono, bilo je Vaso se tamo priključio, onak, zagrebački event tu, Erko Jun, i nekako sad, onak, kao da su nekako krenuli opet fokus na drugi, što mi je žao. Pa fale borci, malo boraca, da. Malo se razvodnio, ajmo da, reći tako. Da, pa valjda je teško naći, da li su svi pod nekim ugovorom, teško je naći sad. Mislim, oni potpisuju, sad dosta su potpisali, ali to su već jednom kickbokseri. Znaš, i onda ih uparuju većinom i sa kickbokserima. I znaš... Ima sad i dosta tih freak fightova, kako sam čuo u zadnje vrijeme. Poljaci se na to pale. Pa nažalost, najveći primat sad primaju ti freak fightovi i ono, youtuber protiv strongmana, strongman protiv, ne znam, ono, uterivača dugova, znaš, ono, totalno neki koncept, sačuvaj me Bože, ali ljudi gledaju i onda, šta ćeš, ono, valjda ti, svi gledaju biznis i onda svi gledaju, znaš, ono, šta je plaćeno, šta ima preglede, nažalost, preglede imaju najviše te gluposti i eto. Jebi ga, to je to. Pričao sam danas sa Hambijem, pitao sam ga kako je bilo držati Babića i Milona na ruke. I Hambać, pozdrav za Hambiju. Legenda. I znaš šta je, Forgi, Hambiju je stole mjera za jačinu, fokuserima. Znači, ja kad sam mu kad je objavio onaj snimak... Ti ono vidiš koji je to bombarder bio. To je bilo, ti si tad bio... Da, ja sam to snimao. To je bilo posle sparinga. Ja sam to snimao. Ti si to snimao, čovječe, da. Pjeo, ja sad kad gledam taj snimak... Stari, koje to nema... su to bombe bile? Pa iskreno, sad možda ne bacam tako Ali si ti vidio, to sam ona ljevi, a ona svingara preko, buraz, da, i on te još namjesti, ono, da, buraz. Da, ne, bum, bio, još te ono nabrijava. Tu sam bio baš nekako, ono, valjda mlad, ono, išao sam ono, na... Full snagom odmah. Ali ljevi kroše, buraz, kad pa ga zakačiš, kad se čuje ono ko bomba. I ja pričam danas njega i kažem, buraz, kako daje, daj mi reci. Odradit ćemo, zvao me Hambi. Rekao je da će to odraditi. Pokrenuo je svoj podcast, to jeste, kako on kaže, emisiju, tako da